Pozdrav svima, dragi ljudi, koliko ste mi što ima. Dragi ljudi, u današnjem videu, znači, radimo najluđe skokove ovdje na bazeni. Gledajte, ljudi, najveći bazen, znači, veći bazena nema. Znači, četiri, koliko nas ima? Pet. Znači, pet najluđih momaka, znači, sad moramo skakati ko će najružnije skočiti. Znači, mora se razbiti ovoj vodu, tako ljudi. Znači, koji najružnije skoči, znači, vi ćete napisati dole komentar koji je najružniji skočio, taj će biti pobjednik. I dobiva žvaku Čunga Lunga. Jel u redu, djeca? Hajde lajkajte svi. I ljudi, znači prvi kandidat za najluđi skok. Evo ga, crni, znači Uglješa, veže Uglješa. Znaš kako Iza kaže, veže Uglješa. Znači čovjek je luza skokove, ima da skoči sad najružniji skok, jel tako kolega? A, tako je, tako. Jesi li ti kolega spremen? Jesam. Znači ima kad došli da ti ispane criva nama u bazen. Jesi spremen? Jesam. 3, 4, sad. O, krute, halal mu čufta. Ljudi, sam vidio ovo. Ljudi, sam vidio ovo kako se čovjek radio. Viđaj ovoga, viđaj ovoga. Ko pet maraka. Dečki, koji će sad? Dečki, koji će naredi? Idem ja, idem ja. Evo ljudi, ide Alan, tu je Alan, ljudi, jesu ima zaboraviti Alana. Evo Alan ide drugi. Alan, jesi ti spremen? Jesam. Znači, nemoj sad slomit vrat, čovječ. Ja ću naglas skočiti. Dobro, jesi spremen, jesu? Jesam. 3, 4, sad. Oj, oj, dobro, ovo nije nikav ljud skok. Ljudi, ali da je zajebo nas, ovo nije skok nikav. Ovo je normalno skok na glavu. Treba je skočiti razbice, jebem ga joj. Ali dobro, hoj, nema veze, to ćemo vidjeti na kraju. Ti si išao od Uglješa, ali tako? Ide sad ovaj mali. Mali je spremen. Nemoj da razbiješ jaja tamo godi. Hajde, 3, 4, sad, hajde. Oj, gledaj. Halal, ti će ufta, ti si mali najružnije skočio. Ti si ostao na vrhu, skočio, ostao na vrhu. Kako je to moguće? Ha? Dobro, ljudi, dobro je Ivaj skočio. Koji je sad na red? Evo, ide ovaj mali, 3, 4, sad, hajde. Oj, ljudi moj, ovo čovje skoči. Kolega, hej, priđi malo bliže. Hej, priđi bliže. Nijem reći, jel ti slabo, sine? Nije. Jel pojeo je na 10 ćevapa? Nije. Ha, s dupom lepinjom? Nije. Bil kajmaka, jeo i luka? Ha, vidja Alana. Alane, konju. Dječki, znači, vi ste svi skočili, jel tako? Momci, vi ste, znači, sad ste svi skočili. Sad je red da ja skočim, ovo najveći krkan, bosanski krkan, znači u Bosni. U Bosni šire, znači Evropa i to, najveći krkan. Sad ljudi idu, ovi dječki idu mene da snimaju. I drugi ljudi, videli ste ove momke kako skaču, malo je reći da su on lud, znači to je malo reći. Ali sad ide najluđi, najveći bosanski krkan, ide skoči, najružniji skok. Ovo morate ljudi lajkat i pisati ovo ko je bio najbolji u ovome videu, ko je najružniji skočio, je li tako momci? Tako je. Šta trebaju da ostaje na ovome videu? Da ostaje like. Jel tako ljudi? I subscribe, eto, čuli ste sve, idem sad ljudi ovdje skočem. I haj, Amir, na tebe redim kako ti skočite. Vidite šta što radi Grizzly i Šmari. Hajde ljudi. Ne mogu da ispremi s kadra. Nećeš, hajde. Oj, glupo da. Jel ovo valjalo malo? Nije. Jel valjalo da ovo da govori? Pa nije. Ako nije valjalo da ponavim. A ljudi, ali valjalo, ja se razbijam, vrete, ko pječka. Pasite svi like, ovaj video i pišite to. Ko je? Ne, ružije skočio.